Dobar dan, nadam se da se dobro čujemo i da se dobro vidimo. Ovo je ovako jedan snimak, još jedan snimak iz kućne varijante. Moje ime je Jovana Bogoslov, vaš astrolog. Evo, koristim nekih par minuta slobodnog vremena čisto da malo sa vama raspravim o trenutnoj planetarnoj situaciji na nebu, odnosno tome šta se trenutno događa. Mi imamo već 2 dana za redom transitni mesec u znaku Vodolije i ja mislim da imam nekoliko klipova na tu temu. Imate, čini mi se, i tekstova dosta na tu temu, bar što se mene tiče. Ali ja ću vam objasniti šta to sada i trenutno znači. Sam prelazak meseca pre neki dan iz znaka Jarca, koji je ovako poprilično digao paniku, razvio strah i ostalo u znak Vodolije u kome se i u ovom trenutku nalazi, je pre svega aktivirao kod svih nas potrebu da se oslobodimo neke vrste ropstva. Najčešće i kada ne imate neko vanredno stanje, kada neko ima mesecu Vodolije kao što ga ja recimo imam, vi ćete videti da su to obično ljudi koji stalno traže neku slobodu koju niko ne uskraćuje. To se naročito osjeća i kod žene i kod muškaraca. Ja sam već više puta rekla, mesec u Vodoliji prvenstveno je izuzetno društven, nije druželjubiv, pa kada ga imate u natalnoj karti, vi ste najčešće osoba koja voli ljude, voli gužvu, voli buku, vi volite da se negde krećete, da budete da kažem, okruženju velike mase ljudi, ali ne volite vrlo često da vas ta energija drugih ljudi davi. Recimo, mesec u Vodoliji zna da bude čudak, pa tako s vremena na vreme da ima potrebu za nekoliko sati dnevno samo za sebe i kako mi sa mesecom u Vodoliji znamo sebe da umorimo, tako niko od vas ne zna da nas umori. Mi vrlo često imamo i neka čudna interesovanja. Recimo, imamo potrebu u jednom trenutku da pobegnemo iz grada, da odemo negde van grada. I uopšte taj mesec u Vodoliji predstavlja neko bekstvo. Ima potrebu da se oslobodi taj mesec u Vodoliji, da kažemo neke svakodnevnice. Kada imate u svojoj blizini nekoga sa mesecom u Vodoliji, to njegovi ukućani najbolje znaju i to najčešće zna da da onako ljude koji u toku 2 sata promene 5 miliona interesovanja. Ili recimo kada krenete na put, recimo ta osoba krene jednim putem, a završi skroz na nekoj petoj strani gde je odvuče neka slika, prizor na putu ili jednostavno odvuče neka gužva. Šta to danas konkretno znači? To danas konkretno znači da, evo ja sam jutros prošetala igrom slučaja po svom komšiluku i očekivala sa tim mesom u Odoli da ću videti ovako jednu opštu nedisciplinu u odnosu na trenutnu situaciju, odnosno očekivala sam da vidim ljude gde god stignemo. Ja zaista to nisam videla na ulici i danas sam im postavila na svom Facebook profilu od jutro su onako scena u delu grada u kome ja živim da stvarno nema nigde nikoga, ali sam i dalje videla velike redove ispred prodavnica, bez toga nigde nikoga. I naravno, evo kad smo kod prodavnica, u skladu sa tim mesecom Vodolije koji ima potrebu za ljudima, novim ljudima, meni je recimo danas komšija iz grade pomogao da ponesem sve živo što treba, ako na četvrti sprat, u stvari on je nosio, ja sam mu pravila društvo. Tako da svi nagli kontakti koje danas imate, recimo sa ljudima sa kojima možda i niste bili intimni do pre nekog trenutka, će biti za vas važni. Znači, to će biti onako kontakte koji mogu da vam budu jedno pravo osveženje i ovako da kažemo u nekim danima koji su doneli poprilično pritiska za druge ljude. Daleko od toga da ja volim ovu vrstu izolacije, naravno da nije prijatno nikom od nas, ali pravo da vam kažem, meni nešto i ne smeta. Smeta mi što ne mogu da idem gde ja hoću, kad ja hoću, to verovatno i vama negde smeta, ali ne vidim ja da su nešto ljudi u nekoj velikoj panici, da su ugroženi.
oklo. Tome će danas i sutra da olakša ovaj mesodoli, odnosno on će dati to da upravo sada napravite neke lude odluke, odnosno da uživate u svakodnevnici na neki način koji možda nije tipičan za vas u nekim prethodnim danima. Kada odgovorimo o tome šta se sada događa, mesec je napustio konjukciju Saturna i Marsa u znaku Vodolije, već je u drugoj dekadi, polako će preći u treću dekadu znaka Vodolije i očekujte da, bar ja očekujem da će se dogoditi neka vrsta pobune, revolucije, što je normalno, ide nam Uskrs, malo su nam ograničili kretanje za Uskrs, pa bez obzira da li je to racionalna ili neracionalna odluka u ovom momentu, bez obzira da li isto tako čekate redove ispred prodavnice, pa ćete sačekati red da odete u neki verski objekat, ili je to totalno jedna neracionalna usluga i svima nama i ono što velika većina pravoslavaca smatra, uslovno rečeno, gubitkom nekog svog elementarnog prava. Ja očekujem da će mimo toga da se dogodi poprilično mnogo pobuna danas i sutra i da će to uglavnom biti pobune na račun upravo uskraćivanja nekakvih elementarnih ljudskih potreba. Kada je mesec u znaku Vodolije, bez obzira da li je u pitanju natalna karta ili je tranzit, vi imate potrebu, pored te neke društvene aktivnosti, vi imate potrebu da pokažete i solidarnost na delu, imate potrebu i naravno da pokažete humanost, ali onu pravu, bezuslovnu humanost, bez toga da vas neko slika, da ste vi nešto poklonili ili bez toga da se reč jedna o tome kaže. I to je negde unutrašnja potreba mesa u Vodoli da uradi nešto dobro bez toga da ima potrebu da to bude negde, da kažemo, transparentno. To je negde unutrašnja potreba mesu u Vodoliji. Znam da će sad neki od vas reći da li, evo naš predsednik ima mesu u Vodoliji, pa šta god radi, to je poprilično onako transparentno. Ja ću vam samo reći da isti taj čovek ima taj mesec, nije svaki mesec u istom znaku isti, on recimo ima taj mesec u kvadratu prema sopstvenom vladaru iz znaka Bika, što znači da ja neću ovde da diskutujem na političke teme, moj stav je vrlo ovako opšte poznat kod ljudi, ali kada imate taj mesec u Vodoliji koji bi trebao da se ponaša ovako humano, ljudski, od srca, kada je on aflikovan od Saturna, onda nećete baš imati, da kažemo, ovako čoveka koji će od srca nešto uraditi, nego ćete imati naravno osobu koja ima impuls od tog mesta u Vodoli da nešto uradi, da da, a onda posle toga kod običnih ljudi recimo prigovaranje, žvakanje, da kažemo negde prebacivanje, čak negde i osjećaj krivice zašto je uopšte bilo kome u životu pomogao. A kod ljudi koji su malo ovako javno eksponiraniji, onda ćete vidjeti da te iste osobe znaju da to iskoriste za svoje dobro. Naročito kada imate tako mesto u Vodoliji, pa aflikovan od Saturna, recimo u nekom materijalnom znaku poput Bika. Ako pričamo o tome šta se danas događa i šta će se događati narednih dva dana, ja bih vam ovu priču meseca u znaku Vodolije koji se odvaja od Saturna i Marsa prevela na onu priču strašnih 90. godina koje smo mi ovde na Balkanskom poluostrvu dobili, odnosno doživjeli. Bez obzira da li ste u to vreme bili u Bosni, u Hrvatskoj, u Srbiji, u Sloveniji, u Makedoniji, svi smo mi ovde u bivšim jugoslovenskim republikama 90. dobro zapamtili. 90. godina kada je počeo rat, velika većina vas je upravo u nekim teškim, tragičnim danima za ove narode, ove naše, prvo dobila prijatelje za ceo život. I to se i znate. Znači, nažalost, moje dve drugarice koje ja mnogo volim i hoću i sada da ih pozdravim, mada ja mislim da Bilju svaki dan pozdravljam,
Bilju i Gocu. One su bile deca, recimo, evo, kada je počeo rat. Bilo je mnogo mojih prijatelja sa svih strana, su bili jako mladi. Vi znate o čemu ja sad pričam. Kad vam kažem da ste vi u takvim situacijama, strašnim situacijama koje su se nama ovde, nažalost, dogodile, mislim na sve nas ovde, ne nekom našom voljom, nego, eto, ludošću petoro ljudi koji su napravili haos. Mi, obični ljudi, smo tih 90-ih godina stvarno dobili prijatelje zauvek, i kada dobijete prijatelje u nekim strašnim trenucima, trenucima rata, kriza i ostalog, onda su to prijateljstva koja postaju više od prijateljstva, odnosno neki ljudski čin koji je tada napravljen i je ostao zauvek, i to je jednostavno nešto što se nikada neće zaboraviti. Ja ću naravno da pozdravim i mnoge druge svoje prijatelje različitih vera i nacija koje su pokazali kakve su to ljudine u tim sitnim malim stvarima. E, upravo je to priča meseca koji se odvaja od Saturna sada u znaku Vodolije koji mi imamo ovih dana. Recimo, reći ću vam da smo mi u toku jednog dana, 99. godine, kada je krenulo bombardovanje, čitava jedna zgrada koja je tek novo useljena, svi smo sišli u neke zajedničke prostorije, odnosno, mi to zovemo podrum, to su zajedničke prostorije, jedan visoki suduren, i u toku od sat vremena se upoznalo 46 stanova. U tim ekstremnim trenucima, u to vreme Saturn boravio u fiksnom znaku bika, bio u opoziciji sa Marsom, što je donelo rat, ja mislim da smo se mi za tih sat vremena upoznali i postali bliži, a mnogi od nas zaista jesu postali bliži, ovako komšijski, nego recimo ljudi koji su pre toga godinama živeli pod istim krovom i nisu se poznavali. Mnoge komšije koje su se tih dana upoznali, recimo, eto, u roku od sat vremena, su i dan danas ljudi koji se ponašaju kao da su rod rođeni svojim komšijama, i meni je jako drago zbog toga. Zašto vam ja pričam ovu čitavu priču? Mi imamo virus koji trenutno hara po zemljenoj kugli. Ja u svakom klipu kažem, uopšte ne ulazim u to da li je to laboratorijski virus, ne ulazim u pozadinu tog virusa, ne ulazim u ovom trenutku ni u ono šta nas tek čeka. To stalno napominjem, da će ovo za nas da bude najmanji problem kad prođe, a vrlo brzo će proći ovaj prvi talas virusa, mi ćemo imati daleko ozbiljniji egzistencijalni problem na svetu. Ovo vam pričam zbog toga da koristite ove dane da jednostavno ljude koji su u vašem komšiluku i u nekom vašem neposrednom okruženju bolje upoznate. Evo, ja sam dan počela tako i nadam se da ćete i vi početi svoj dan tako. I reći ću vam da ovih dana, koga god budete upoznavali, u narednih mesec dana zaista možete da sretnete divne, vrlo, vrlo, vrlo kvalitetne ljude. Ono što ja vidim poslednjih dana u vašim porukama koje pristižu e-mailom, koje pristižu na Viber, koje vi kuckate, uglavnom se svet različito ponaša. Recimo, primjer radi, Amerikanci se naoružavaju, znači običan svet kupuje neku nenormalnu količinu oružja u strahu od toga šta će se dogoditi i tokom pandemije i po završetku ovog virusa. Dakle, recimo, Amerikanci se ponašaju shodno tome šta su oni gledali zadnjih 20 godina. A to šta su oni gledali su serije. Drain, pa onda recimo filmovi o virusima, kataklizme, i negde njihova reakcija iz onoga što njima poznato je upravo to da odu na oružje, se kupe oružje, unosu u kuću oružje i ostalo, i naravno otimaju hranu, znači dovlače u kuću hranu, pre svega brinu o svojoj bezbednosti i o hrani.
Ako pričamo o tome šta radimo mi ovde, ja to nisam videla, ja ću reći da smo mi zadnjih 30 godina ovde gledali mnogo gore stvari. I verujte, ono što meni klijenti stalno pričaju, bez obzira da li me zove neko iz Tuzle, da li me zove neko iz Sarajeva, da li me zove neko iz Ljubljane, da li me zove neko iz Zagreba ili je to neko iz Srbije, ovde konstantno ljudi samo pričaju: Jovana, molim vas, samo da li će biti rat? Mi nekako smo onako, ja bih rekla, jedan specifičan narod koji je svašta prošao i nama to da li je virus, nije virus, pa neće nam, ovdje se niko ne plaši virus. Evo, ja mogu da vam kažem da bar ono, od onoga što ja vidim i od ljudi s kojima ja non stop razgovaram na konsultacijama, meni niko nije pitao da li će da umre od virusa, da li će da se razboli od virusa. Ovde ljudi ako pitaju, pitaju za decu, starije ljude, da li su bezbedni, izbjegavaju kontakt sa starijim ljudima, znači nema mnogo ove obilazaka u smislu da se duže zadržavate, odete, odnesete i porodici, komšijama, šta treba ako su stariji ljudi, ali ovde kod nas nema tolikog straha od toga, jao, sad ćemo svi da pomremo. Naravno da nećemo pomreti svi i naravno da u prirodi postoji više hiljada različitih vrsta virusa koje su, koje paralelno žive sa nama. Imamo neki paralelni svet koji nas okružuje. Nekada ti virusi, naročito ovako ovi veštački virusi, znaju da naprave jedan ozbiljni karambol i naravno da mi imamo sada situaciju koja je stvarna i u kome stvarno neko u ovom trenutku ima ozbiljan zdravstveni problem. Ali ovde što se nas tiče ne postoji takva vrsta straha. Ovde trenutno postoji ono što sam ja videla, jedan veliki strah od toga da li će se dogoditi neki nemiri, da li će se dogoditi ratovi u narednom periodu i ako se dogode da li će se ticati nas na Balkanu ili nekih drugih ljudi. To je takođe ova priča, mesec, konjukcija Saturn-Mars. I naravno postoji i onaj najveći problem koji naši ljudi ovde imaju, a to je šta ćemo mi dalje ekonomski. To je ona priča, ako se sećate od prošle godine mojih klipova, pustite vi, ovo će nama sve biti smešno, imaćemo mi daleko ozbiljnije probleme, a to su ekonomski problemi. E sad ću reći da smo mi svi ovde sa Balkana, odakle god me gledate, ovako životinjici, entiteti koji uspevaju da prežive svašta. Ja mislim da ova bivša Jugoslavija živi sa toliko malo resursa. Ako pričamo o pojedincima, porodicama, ja ne znam da li znate da je prošle godine recimo u Srbiji svako peto dete bilo gladno, onda verovatno znate da naši ljudi žive na ivici egzistencije uopšte, bez obzira da li mi pričamo o Bosni, Srbiji, Hrvatskoj ili već kom delu bivše Jugoslavije, i mi smo ljudi koji vrlo lepo improvizuju, znači mi se snalazimo odlično. Kako bi to izgledalo da sa takvim resursima funkcioniše svet? Recimo da jedna američka porodica treba da živi sa, čitava porodica sa nekih 300, 400 dolara ili 500 dolara mesečno, je to bi zaista onda značilo potezanje svog tog naoružanja koje je sada u njihovim kućama. Da recimo treba da godinama žive, primjer radi jedno 20-30 godina, da Švajcarci ili Englezi ili Francuzi žive sa po 200-300 eura, da imaju iste cene kao što je to sad. Evo, mi ovde u bivšoj Jugoslaviji imamo iste cene, čak su nam namirnice neke elementarne skuplje nego, da kažemo, negde na zapadu. Verujte da bi efekat reakcije, burne reakcije bio pa bar jedno 100 puta veći nego ovde kod nas. Ja moram sad da pomenem i mog Jasmina, koga ja mnogo volim. Ja mislim da sam njemu rekla, ako se ne varam da sam rekla, pa ljudi bre, pa mi nismo normalni, mi se ovde šalimo, smejemo, družimo, neko bi tamo negde daleko poludeo da živi kao mi 10 minuta. Čitava ova priča, hladne kuće, straha od gladi, straha od budućnosti, straha od siromaštva i priča meseca koji napušta znak, zapravo napušta konjukciju sa Saturnom u znaku Vodolije. Strah od toga da li ću biti zarobljen na sajmu, čajru ili već gde, da li će me odvesti tamo,
čitav taj strah od, da kažemo, ne daj Bože, nekog sukoba, rata, priča, 5G mreža, pa onda ove, hapšenja po svetskim zdravstvenim organizacijama, pa deep state priče i ostalo koje se pojačavaju ovih dana su priče koje također nosi mesec i Mars koji se nalaze u znaku Vodolije. Šta je to u stvari, šta će se nama dogoditi? Mi imamo sada još malo period koji jednostavno mora da masu ljudi, uslovno rečeno, drži pod kontrolom. Mi imamo Saturn kvadraturan, to je aspekt koji znači ulazak u ropstvo i mi smo u tom aspektu, punom nekom aspektu, recimo, primjera radi do kraja maja. Ako govorimo o tome šta će se događati, evo širom sveta svako ima neku vrstu ograničenja, mislim da mi ovdje u Srbiji imamo trenutno tu neku najekstremniju verziju uvlačenja, zatvaranja, imaju i imaju ostatak sveta, samo sa nekom, naravno, slobodom kretanja, ali opet uz neku vrstu distanci. Tako da stavili vas u kućni karantin 24 sata ili vam dali da izađete pod određenim uslovima, mi smo, ceo svet je sad u nekoj vrsti ropstva. Šta iza toga dolazi? Iza toga dolaze ozbiljni nemiri i iza toga koji se nas, još jednom, Balkana ovde neće ticati u smislu ratova, haosa i ostalo. Mi ćemo ovde imati ozbiljan ekonomski problem, ali ozbiljan ekonomski problem koji će za nas biti smešan. Nama će to biti kao da, recimo, primjer radi u Austriji otpuste, recimo, petoro ljudi. Znači, preživjet ćemo, to je poenta priče. Mi ćemo ovdje imati finansijski problem i, naravno, imat ćemo mnoge druge situacije, situacije razrešenja, hapšenja, tera, ludila, koje se opet ne tiču nas, običnih ljudi, to se tiču ljudi koji su prihvatili svoj posao da upravljaju određenim firmama, resursima, državama i ostalo. Point ove priče je da ja, evo, pokušavam ovako da olakšam svima vama koji me pratite. Uvažavam vaše komentare da trebam da pričam nekim možda malo razumljivijim jezikom. Eto, ja se trudim astrološki da vam objasnim šta se događa, a i trudim se da razumete ovako u nekoj normalnoj komunikaciji šta to znači. Znači, eto, ja bih vam rekla za početak, budite strpljivi, malo štedite parice, znači proći će i ovo ludilo, vrlo brzo ćemo, ja očekujem da smo mi najdalje do kraja marta završili sa jednim ogromnim delom problema, zapravo maja, oprosti, tako sam rekla, marta. Do kraja maja smo mi završili s jednim ozbiljnim delom problema, imaćemo velike financijske probleme, iz tog razloga malo prištedite pare, primirite se i ne sekirajte se vi za nas. Ja se za nas ovdje s Balkana uopšte ne sekiram, ja se sekiram, doduše ne sekiram se, to je ovaj već njihova stvar, ali će mnogo ozbiljniji problem se događati u razvijenim ekonomskim zemljama nego kod nas. Eto, veliki pozdrav i ostajte mi dobro.